Largo Zancudo, ili bolje reći Močvara, je jedno mjesto na kome su ljudi prijavljivali viđenja raznih čudnih životinja. Ljudi su prijavili da su na ovom mjestu vidjeli dabrove, kojote, pa čak i medvede, ali ovo stvorenje o kojem ćemo danas da pričamo je skroz čudnije od svih tih običnih životinja. Ovo stvorenje je toliko čudno i neistraženo i mi ga znamo samo po jednom imenu, a to je Swamp Monster ili čudovište iz Močvare. I evo nas i u GTA petici, vreme je da istražimo još jedan mit i sad ću da vam pokažem gdje se nalazi. Znači, ovo, stavit ću waypoint, ovo je sve ta Močvara gdje možete navodno da pronađete tog Swamp Monstera. Lele, kakva oluja, ju koja oluja. I sada ćemo mi odmah da stignemo do te Močvare, trebali bi da smo tu, da, evo nas. Stigli smo do te Močvare. Koliko ima sati uopšte? 5 sati. Okej. Okay. Sedet ćemo ovdje do sutra ujutru. Istražit ćemo malo ovu Močvaru. Ajde baš da vidimo da li možemo da pronađemo bilo koji trag što se tiče tog monstruma iz Močvare. Samo da probam ja da pronađem kako mogu da siđem dole. Ok, evo ovdje možemo da siđemo dole i da krenemo sa našim istraživanjem. Ajde baš da vidimo da li možemo nešto da pronađemo ovdje. Tamo vidim nešto. Ok, odmah vidim nešto. Da vidim šta je ovo. Odmah ću da uzem. Je li imam flashlight ovdje? Nemam. E, ovdje imam flashlight, jel da? Da. Šta je ono tamo što... Imam crveni mar... A, to je... To je jelen samo, jel da? O, tamo nešto trči. Uživ si. Da, to je običan... Sad mi je krivo što sam ga ubio. Bukvalno sad mi je krivo što sam ga ubio, ali pomislio sam da je ko zna šta, ali to je samo običan jelen, ali tamo sam vidio nešto isto. Ovdje sam... Ovdje sam vidio nešto što je protrčalo. Kad sam ubio jelena. Bolje da uzmem ja prvo lice. Da, ovako mogu mnogo bolje da vidim. Šta je ono tamo? Ja non stop vidim nešto, brate. Šta je ovo? Jelen. Jel jelen? Jeste. Koja oluja, brate. Ništa. Vreme da istražimo celu ovu Močvaru, da vidimo da... Možemo nešto da pronađemo, ovo je patka, okej, okay, doviđenja patko. Da, dosta je loše vreme za ovo istraživanje, možda bi trebalo da sačekam da prođe ova kiša i grmljavina i oluja, ali nema veze. Možda nešto pronađemo ovako, možda treba da bude ovako vreme da bismo pronašli nešto. Pišite mi vi u komentarima da li ste vi nekada... Tražili ovako nešto u ovoj Močvari. Ovo nije Močvara, ali ono, može da se nazove Močvarom. Lele, što grmi i seva. Bukvalno ne znam da li bi trebao da sedim još u ovoj Močvari. I naravno, pišite mi da li ste vi nešto pronašli u ovoj Močvari. Ne znam da li treba. Koliko su ljudi rekli, samo su istraživali ovu Močvaru i pronašli su ta neka čudovišta. Ali koliko ja mogu da vidim, ovdje nema apsolutno ničega. Bukvalno ničega nema. Ništa nema. Samo ove patke što lete i jeleni. I sem toga apsolutno ništa nema. Da, ponovo jelen. Ponovo jelen, pa da. Ne znam, nešto sam baš skeptičan što se tiče ovog mita. Što se tiče ovog mita, kao da sam vidio nešto crno da je prošlo.
Kao da sam vidio nešto, ali verovatno mi se samo učinilo i to nešto bi me sigurno napalo do sada. Tako da, ne znam. E, ovdje ima neka kuća, ajde da idemo do tu, da vidimo da li možemo nešto pronađemo. Jao, sad sam se skroz nakvasio, ali nema veze, i onako pada kiša. Koliko ima sati uopšte? 8 sati će još malo, super. Taman do 3 sata ujutru ćemo da istražimo šta. Nadam se da je to bio samo običan jelen. Ovdje, jel ima nešto čudno, jel ima kao neki trag krvi ili nešto? Koliko ja vidim, nema apsolutno ničega. Nijedan trag krvi, ništa, ništa čudno, jedino to što je protrčalo, ali ja mislim da je to samo jedan običan jelen. Okej. Ništa, ajde da nastavimo naše istraživanje. Sad smo na ovoj drugoj strani ove močvare, tamo smo istraživali do sada, sada ovde. Moram malo više da ćutim, da možda čujem nešto. Opa bato. Opa bato, šta je ovo? Ja mogu da čučnem, evo ga. Tamo možda ima nešto. Šta? Jeste čuli to? Jel ste čuli to? Nešto se čulo definitivno. Možda iz ove šahte? Ne vidim ništa tamo. Čekajte da bacim ja jednu bombu tamo. Za svaki slučaj, da li uopšte mogu da bacim bombu? Ne mogu. Jao, beži, beži. Okej. Valjda nema ničega tamo. Ja se nadam. Ma nema ga, nešto sam čuo, možda mi se samo učinilo zbog ove grmljavine i sevanja. Okej, 10 je sati. Sad je baš, baš mračno. I ne znam zašto su sada svetla koji đavo crvena. Bukvalno ne znam zašto su crvena koji đavo svetla. Ovo sam vidio da se još jednom desilo na jednom youtuberu, ali pojma nemam zašto se to dešava. Tamo nisu valjda crvena svetla. Ali ovdje... Da, definitivno jesu. Pojma nemam zašto, stvarno ne znam. Ništa nisam čuo do sada, malo sam više ćutao i čekao. Ali koliko mi se čini, apsolutno ničeg nema. Šta je ono protrčalo, brate? Jo, kako slabo vidim. Kako slabo vidim, baš mi je mračno, zato. Nešto je protrčalo tamo, definitivno. Zašto su crvena svetla? Šta je ovo ovde? Šta? Mrtva žena. Jel to upucana ili? Kao da je upucana. Ili ujedena. Ju. Ju. Mrtva žena. Mrtva žena je ovdje. Ko li je ovo uradio? Jel to što je protrčalo uradio ovo ili? Ne vidim ništa. Ovdje kao da sam vidio nešto. Ovdje kao da sam vidio nešto. Ili? Samo mi se učinilo. Čekaj da uđem ja ovdje u ovaj žbun. Ali nema ništa ovdje u ovaj žbun. Okej. To je mrtva neka žena. Šta je ono tamo? Šta je ovo? A, jelen. Okej, jelen je to. Svetla su se sad vratila u normalu, kao što vidite. Kao što vidite, svetla su ponovo normalna. Okej, e, već smo izgleda na nekom tragu. Ovdje se nešto definitivno dešava. Em što smo vidjeli crvena svetla, em što... smo vidjeli mrtvu ženu. Evo, prošla je ponoć. Nešto vidim tamo, nešto vidim tamo. To je samo obična trava, jel da? Da, obična trava.
Ništa, ajde malo da istražimo ovde gde je šumica, nego gde je ova velika trava. Našli smo nešto, ali to nešto nije ono što sam mislio da ćemo da nađemo. Ne znam, bukvalno ne znam šta da tražimo ovde. Bukvalno ne znam. Ne vidim ni jedno čudovište, ni ništa. Gledajte kako seva ovo, ovo je neverovatno. Ju bože. Nisam čuo ni jedno... Čuo sam u stvari jedan put samo nešto režanje, nešto životinsko. Ali, sem toga, ništa više nisam našao. I one žene. I ove još jedne žene. Ne znam da li je žena. O da, još jedna mrtva osoba ovde. Ali zašto su sve ovako u... ovim kao mantilima ili šta li su već? Nešto se stvarno čudno ovde dešava, definitivno. Stvarno ne znam. Ajde još malo ćemo da čekamo do 3 sata ujutru. Baš ćemo da vidimo u 3 sata ujutru šta će da se desi. Da li će uopšte nešto da se desi ovde u 3 sata ujutru? Koliko je? 1, pola, 2. Ajde još malo ćemo da čekamo. Juš, što je ovde mračno. Okej, prošlo je 3 sata ujutru. Sada bi valjda kao trebali da naiđemo na nešto, ili? Pojma nemam. Stvarno nemam pojma, ali ajde. Sada ćemo malo više da pričamo i malo više da gledamo. Možda čak i da načuljimo malo bolje uši, ali... Ja sam se skroz naježio. Bukvalno sam se skroz naježio. Opet sam nešto video. Opet sam nešto definitivno video. Moram to da vidim šta je. Moram da vidim šta je. Nemoguće da je... Da nije ništa. Nestalo je. Pa da. Pa da. Ali video sam nešto, definitivno. To nešto neće uopšte da se pokaže. Zato su igrači toliko prijavljivali te... strašne stvari na ovom mestu. Jer bukvalno... non stop... se nešto pojavi i ne stane. Okej, pola šest je. Izgleda da će ovo naše istraživanje da se završi još malo, ali našli smo nekoliko mrtvih žena tamo. Našli smo, šta smo još našli? Neki zvuk čudan, ali sem toga ništa više nismo našli. Bukvalno ne znam šta se dešava na ovom mestu. Možda su to samo neke životinje koje su ubile te ljude i koje su ispuštale te čudne zvukove, ne znam. Stvarno ne znam. To je jedino objašnjenje, to je bio jelen, jel da? Jel da, jel tako? To je bio samo običan jelen, pa da, evo ga. Baš da vidimo. Da, običan jelen, izvini jelenu, da. Okej. Ali jelen nije mogao da ubije one ljude, što je najčudnije. On to nije mogao da uradi, tako da sigurno se ovde nešto krije. Nešto se definitivno krije, ali ja stvarno ne znam šta. Šta je ovo? Šta je ovo? Nešto sam vidio kako je otišlo ovde. I izgubio sam ga. Jer sam ga izgubio. Izgubio sam to stvorenje. Ne znam šta je to bilo. Bukvalno sam ga izgubio, ali video sam nešto. Video sam nešto, ne znam da li je bio krvav ili šta. Ono je jelen tamo. Izgubio sam to stvorenje, ne znam da li je to bila obična životinja. Ali delovalo mi je jako čudno. Ne, definitivno se ovde nešto dešava, definitivno ima nečeg ovde. Ali ja stvarno ne znam šta. Stvarno pojma nemam šta se ovde nalazi. Ne znam stvarno, pišite mi vi u komentarima da li ste vi nekada ovo istraživali, ako jeste, da li ste nešto pronašli. Ja sam, videli ste i sami šta sam sve pronašao ovde. Stvarno čudne stvari...
ali sem tih čudnih stvari nisam vidio ni jedno stvorenje. Evo sad na kraju sam vidio neko, ne znam da li to bila životinja ili šta već, ali nešto sam vidio što je samo odjednom nestalo. Tako da, ne znam. Ja ću ovdje i da završim video. Hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Ako želite još ovakvih istraživanja, pišite mi u komentarima. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!